Ajmo, ćao fi. Ajmo, važi. Nije bilo neko vreme, a opravdanje za to baš im nema. Ćao fi, ajmo što sad imaju band. Reci, Cimet. Kad ćemo klipu izbacivati redovnije, možete nas poslušati tako što klikate ovdje gore negdje ili u linku ispod. A uskoro ćete moći da nas čujete i po beogradskim kafićima. I to uživo! I naravno svi ste pozvani. I nemojte mislim zaboravili na naš stari kanal Ćof i Ariža. Izbacivat ćemo klipove tamo koliko god to na vreme dozvoli. Se espera.